U njive u koje traktori ne mogu i na mesta gde moderne tehnologije ničemu ne služe, Rabadžija Dragan vodi Šargu i Cvetonju, volove od po 800 kilograma. Nas trojica se slažemo, super. Slušaj me dobro, ušumi me, slušaj komandu. Ja udarim ćuflin za trupa, zakačim, oni krenu gdje treba da vučem, oni dođu na mesto, otkačim, ponova krećemo i tako nam je cijelo dan u šumu. Cijelo leto? Cijelo leto, a završim sijanje, sad onda smo u šumu. Nema to komada zemlje u malozvorničkim brdima koje njih trojica plugovima nisu prevrnuli, niti drveta iz šume kojeg nisu izvukli. Dragan kaže i da je volovima lakše u šumi nego na njivi. Njemu je, kaže, svejedno, jer taj posao radi od malena. Majka mi kaže, idi sine u školu, ja sam išao i posao sam napustio. Ja sam zavolio taj posao, kao dijete, išao sam sa čičama, sa čalom, tako, ja sam to tako naučio, posle sam ja nasledio. Bolje mi je rekao, s ovojima raditi, negdje ću u školu. U radovima Draganu pomaže i supruga. Ne žali se, kaže, ni na umor, ni na godine, jer ko je naučio da bude vredan, ništa mu ne pada teško. Ja se borim lepo uz njega i idem s njim u par da radim, da li je to u njivu, da li je to u šumu, da li je to dok sam mlađa bila, ja sam toliko s njim radila i trupce i sve živ. Za 40 godina koliko se bave tim poslom, Vučetićima je ovo 9. par volova. Kada Šargu i Cvetonju izda snaga i njih dvoje će kažu u penziju. Imaju 3 unuka da ih naslede, ali su im savjetovali ne bolji nego lakši život.